To be jarab, kakvi su ovo narkomani. Pa gdje ste vi tukci dosad? Mi vamo sve nešto tuke pojelo. Ragebe, jesi ti siguran da i ti nisi pojeo? Schwarzeneggeru, ja njih nikad nisam razlikovao. On se stara i tetaka svoji. Schwarz Arafat. Ragebe, idemo da vidimo šta je to. Arafate, brate, ja se bojim njega, izgleda da je on pukao. Ma ne skiraj se ništa, on je taki od Afganistana. Halo, šeitane, šta si zamislio? Halo? Svi ćemo umrijeti. Ovaj se je više usro. Aj, ranjen sam! Ragebe, gdje si ranjen? Zar ne vidiš sada me? Želudac mi se je naglo ispraznio. Moj Ragebe, ti si umozak ranjen. Da nemate u prvoj pomoći. Kobasicu, batak, krilo sa žara. Ako ima jake bolove, daj mu mesni narezak. Šta? Samo jedan? Ako su čeliki bolovi, daj mu paket čitav. A Schwarzeneggeru, šta ćemo mi jesti? Pa zar ne vidiš da je čovjek teško ranjen? Djeco moja, ovako je vama, vi mene nosite. Šta si vidio? Vidio sam guštera s laserom! Ma vidio si ti pičku maternu? Raširite se da ga nađem. Pa ja sam se raširio. Jesi li vidio šta? Vidio sam Pijetla ubojica sa snajperom, on ga je ubio. Napraćemo mamac tom horzu sa tukom. Neka operacija Tuka 8 počne. Operacija Tuka 8 počinje. Kakva operacija Tuka 8? Ovo je terorizam. Majka moja, raznese mi sestru! Ragebe, bježi! Bježim ja, brate, zar ne vidiš? Da mi je neko pričao da će nekome ja biti drobni purek. Da će me neko zdrmati za marendu.